Baletski studio Zvončica osnovan je pre 20 godina, tačnije školske 1999. 2000. godine. U ovom studiju osnovni cilj je da se razvije i prenese ljubav prema baletu, posebno kod najmlađih. Male balerine ovog studija, kako kažu, od prvog dana uživaju na časovima i uz pomoć svog nastavnika, baletskog pedagoga Jovice Mitrovića, koji je i osnivač ovog studija, savladavaju i najteže baletske tačke. Balet, igramo se, šalimo se, nikad nije dosadno i otac uvek zna da nas zabavi i to je to. Na časovima je super, uvek se šalimo i oca nas gulice ili tako nešto. Pa zašto mi se balet svidio kao igra i mnogo volim da igram i balet mi se prosto svidio zbog toga. Jako je zanimljivo, uvek nešto radimo novo. Jednom sam se šetala i videla sam videla si trening taj. Da, i onda sam ušla da vidim i gledala sam i svidjela mi se. Ja kad sam došla, meni se svidjelo i oca mi je odmah prišao i šalio se sa mnom i upoznali smo se i ne znam, onda sam zavolela balet. Tokom cele godine male zvončice i njihovi nastavnici su se spremali kako bi publici priredili kraljevski ugođaj. Predstava Snežana i sedam patuljaka odigrana je u klasičnom stilu koji ovaj studio neguje od svojih početaka. Thank you.
Za balet je potrebno mnogo toga, jer za ljubav, kao ni za uspeh u baletu, ne postoji recept. Što je potvrdila i najbolja balerina kod nas, a i šire, Ana Pavlović, prima balerina Narodnog pozorišta u Beogradu. Ona je svoja profesionalna iskustva podelila sa malim balerinama. Iza mene je sada već skoro 25 godina karijere i eto, malo bih nešto i rekla o profesiji baletskoj, koju izuzetno volim, poštujem i negde sam uložila puno rada, truda u to. Inače sam počela sa 9 godina. Sa 9 godina sam pošla u baletsku školu u Ljudoviču, koju sam i završila u klasi Ivanke Lukateli. Kasnije, pošto sam vrlo rano završila školu, već sa 17 godina, dobila sam angažman u Gracu, pa sam, eto, prvi moj angažman je bio u inostranstvu, ali kasnije sam se vratila u Beograd i negde već 20 godina igram prve role u Beogradu. Dobro, a šta zahteva, koliko truda u stvari treba da biste postali uspešna balerina? To je kompleksno pitanje. Pa zahteva veliki trud. Znači, mnogi u Srbiji misle da je balet hobi. To nije hobi, to je vrlo, vrlo jedna teška profesija, mada i lepa, nama je lepo zato što je mi volimo, tako da tada ništa nije ni teško, ali uglavnom zahteva prvo konstantan trening. Ali nije to samo trening u smislu fizički trening, to je sve obuhvatno i igrači koji kasnije sasavaju i postaju veliki igrači, oni moraju da imaju sve. Znači i mentalnu jednu spremnost, fizičku takođe, veliku upornost, da kad nešto ne ide kako treba, da ne padnete, nego i da vas u suštini da učite na svojim greškama i da nikada niste baš toliko samozadovoljni, što je nekada jako teško, jer profesija je izuzetno teška i nekada dođete kući i kažete pa ja više neću time da se bavim, ali sve nas spaja ta jedna velika ljubav i ova profesija zaista, eto, mogu da kažem posle 25 godina da sam izuzetno zahvalna što sam u njoj, da mi je pružila mnogo, dosta smo i putovali, i igrali i pružali i lepotu publici, to je u stvari najlepše, ono što mene i dan danas drži na sceni posle toliko godina, upravo to što kada završim predstavu vidim koliko je publika uživala, meni onda sve moji problemi nestaju tada. A šta savjetujete mlađim generacijama, recimo i ove devojčice, pa nešto, za njih neki savjet? Pa eto, da slušaju profesora, ja se šalim se, savjet je, pa ako vole to što rade, neka rade onako časno, da se trude i to se svakodnevnim radom postiže i da nikada ne misle da mogu brzo da dođu do nečega. Jer u današnjem vremenu deca, s obzirom na te igrice i uopšte na internet, dosta je brži stil života i nekad im postane vrlo brzo dosadno nešto što moraju da ulože malo veći truda. Balet je upravo takav da mora konstantno da se radi i onda samo u jednom trenutku to dođe. Tako da apsolutno je dobar trening i za um i za disciplinu i ne mora da, na primjer, možda oni nekad će postati možda balerina, nekad ne, ali to što nauče u baletskoj školi, tu disciplinu, to će imati celog života i to je ono što je dobro. Ja sam već treći put gost na ovom
ovom koncertu. Inače, Jovica Mitrović, on je moj kolega, dugogodišnji, sad je već u penziji, ali kad god me pozove, ja vrlo rado pristanem i dolazim ovde, upravo zbog toga što, eto, sad sam otkrila, na primjer, jednu stvar koju je on skroman, nije ni rekao, da je ovo 20 godina od postojanja njegove školice Zvončica, što je divno i sve moje pohvale za taj trud, jer iza toga stoji velika ljubav, ljubav i prema deci, i prema profesiji, tako da opstati, eto, manjoj sredini u Rumi, na taj način imati toliko dece, zaista je jedan veliki podvig, tako da mu čestitam. Dobro, jel vi isto učestvujete u programu? Da. Šta ćete igrati? Igraću jednu varijaciju iz Don Kihota, iz Trećeg čina, tako interesantno, onako malo je španski melos, tako da ovog puta sam izabrala. Obično sam dolazila sa nekim malo mirnijim numerama, ali za ovaj jubilej sam pripremila malo nešto karakternije. Za 20 godina svog postojanja baletski studio Zvončica iznedrio je 5 profesionalnih balerina, što je izuzetan uspeh. Ljubitelji baleta uživali su u kvalitetnom programu koji su priredile Male Zvončice. One nakon raspusta nastavljaju s radom i nekom novom predstavom će nas iznenaditi iduće godine.